Ćao. Šta radiš? Dobro. Gde idemo večeras? U diskoteku? Dobro. Dođi k mene, ćao. Gde ideš? Nigde. A zašto si se tako obukao? Pa, ideš kod drugara da vidim igrice. A zašto si obukao te pantalone? Nova igrica, nove pantalone. A košulja? Isto tako. Zašto si se toliko namirisao? Pa neću, ajde da smrdim